Nisam preterano rano počeo da sviram violinu, negde oko 10. godine, znači negde 51. godine, a i to je bilo onako pogrešno. Zašto pogrešno? Zato što sam polagao prvo prijemni ispit za klavir, jer sam strašno volao tako nešto, da možda ću kasnije da pričam kako sam dirigovao sam uz radioaparat. Međutim, desilo se da me nisu primili za klavir, jer su me pitali je li imaš klavir, ja sam rekao nemam, to je 51. godina, i oni su rekli onda ne možeš klavir. To je bilo u Stankovi školi u velikoj sali i dan danas se sećam ovako kroz maglu. Garantujem da imam sluha, pošto se valjda i dokazalo nekako. Tako da, razočaran, došao sam kući. Međutim, baba je imala iza ogledala neku staru violinu Moravka i kaže, ajde kad već ne možeš klavir, ajde ti sviraj violinu. Nedaleko od kuće, to je bila Svetozara Ćorovića, ugao Vladetine, ispod današnjeg Tehnološkog fakulteta, bila je Reonska muzička škola u 27. marta i tu sam počeo da sviram. Međutim, kako je vreme bilo, a i nisam bio pripremljen za violinu, futrola nije postojala i onda sam morao da uzem jednu kesu od 4 kila, znam da se merio šećer u to vreme, violina u kesu, gudalo viri i sada, naravno, od sramote kako uzmem ovako pod mišku i trčim Knez Danilovom ulicom između drveća i to se tako dešavalo, dok jednog dana ne sretnem jednog gospodina koji kaže, je li mali, kaže, ti nemaš futrolu? Ja od sramota ne znam šta da kažem. Kažem, nemam futrolu. Dođi ti sa tvojim tatom, lepo jedan dan, i tu se ostvari komplet moje muzičko školovanje da imam i futrolu. U muzičkoj školi Vučković predavali su violinu dva advokata, Momčilo Nikolić i Milorad Dunjić. Ja sam bio kod gospodina Dunjića. A solfeđu su predavali Pavle Janković i Enrico Josif, danas poznati kompozitori, poznati profesori i pedagozi. Znači, po dolasku, po prelasku u školu Slavenski, koja još nije bila Slavenski, bila je ogledna škola pri Muzičkoj akademiji, sviralo se, naravno, bio sam kod Mire Petković, predavali su nam profesori Aca Obradović, predavao je Mića Radenković, čak je bio i uporedni klavir, svirao sam kod profesorke Ružice Miodragović, mislim da je bila, pa je posle Radenković, kod nje sam svirao klavir. I možda u jednom momentu, posle ću kasnije malo i da pričam, imali smo naravno orkestar i prvi taj dirigent koji je bio u školi bio Đure Jakšić. 59. sam otišao odmah na akademiju i bio sam u klasi Petra Toškova. Tu sam završio. U to vreme je akademija trajala 5 godina za sve odseke, znači i za instrumentalne i za kompoziciju i za dirigovanje. Ja sam počeo već 61. da radim, znači na drugoj godini akademije već sam počeo da radim. Polagao sam audiciju u radio orkestar, za radio orkestar. I tako mi je zapalo da sam svirao drugu violinu, prvo za trećim pultom, pa sam prešao za prvi pult. I ostao sam tako dosta dugo kao drugi violinista. 66. godine profesor Beloti, onda koncertmajstor u operi, mi je predložio da pređem u Beogradsku operu na prve violine i da pređem tamo i da sviram sa njim u gudačkom kvartetu Josip Slovenski. Tu sad počinje kao moj neki umetnički život, kao člana kvarteta i kao čuvene druge violine, jer sam promenio puno prvih violina u gudačkim kvartetima. 73. godine Branko Pajević,
koji je osnovao 1971. godine Srpski gudački kvartet, me je pozvao na razgovor i pitao da li želim da sviram u kvartetu pod jednim uslovom. Uslov je bio da iz orkestra pređem u pedagogiju, da pređem u neku školu, nije se znalo još u koju, ali da svi budemo profesori u muzičkim školama i zbog vremena koje bi imali za rad i zbog načina sviranja u kamernom orkestru, jer po mišljenju tada i Branka Pajevića i mnogih kasnije ljudi koji su se bavili tim poslom, kamerna muzika i orkestarsko muziciranje vrlo često mogu da dođu u konflikt sviranja, jer je ovo jedan način, ovo je drugi i pogotovo u gudačkom kvartetu se gaji potpuno jedan drugi pristup sviranja, tako da je jedan od razloga za rad u muzičkoj školi zajedno sa kvartetom bio presudan za dalji rad.
Predavao sam violinu 10 godina. Ali ubrzo, evo, znači, to je nekako i kratak period za profesora violine, 10 godina, tu se taman nekako ustali čovek i sve. Počeo sam da predajem kamernu muziku. I od tada, znači, to je negde možda bilo 83. 84. predajem kamernu muziku i do prelaska na Akademiju umetnosti u Novom Sadu ostajem kao profesor kamerne muzike u muzičkoj školi Mokranjac. Međutim, ne samo to, ja sam imao neke afinitete. Pomenuo sam možda kad sam bio mali da sam nešto mahao uz radio aparat i da sam nešto želeo kao i da dirigujem. Pružila mi se prilika da sa orkestrom niže muzičke škole Mokranjac, to znači 4., 5. i 6. godina niže, radim i, boga mi, tu sam ovako osvetlao obraz kao dirigent i svoj, a i škole. To, boga mi, sam radio jedno 7-8 godina. Na 7-8 festivala smo učestvovali, nikad nije bilo ispod prve nagrade. Koncerti su bili počeo od Kolarca, pred prepunom salom, ono što mnogi dirigenti žele da diriguju pred prepunom salom, meni se to ostvarilo. U Narodnom muzeju, u Atriumu isto divni koncerti, festival u Kotoru, da je bio izvanredan jedan koncert i sjajna deca i jedan nastup na Mokranjčevim danima, valjda te iste 95. godine. I tu sam se ja ovako kao iskazao, dirigentski. Negde 78. godine padne meni na pamet, kažem, zašto ne bi ja počeo ponovo malo nešto da slikam? Sad imam vremena, puno sam obilazio izložbe, gledao kako su drugi radili i u jednom momentu sam pomislio, pa daj da probam, možda mogu i ja to da uradim malo. Privlačilo me slikarstvo stvarno. I u jednom momentu stanovali smo na Dorćolu, imao sam jednog komšiju koji je imao prijatelja slikara. To je Vojteh Bratuša, pokojni, on je umro 86. godine, koji je strašno voleo muziku. On je bio u zarobljeništvu u Osnabriku kao vojnik Kraljevine Jugoslavije i bio je ranjen. I za vreme dok je bio tamo u zarobljeništvu, on je pravio violinu od nekog priručnog materijala i pokazao mi je to svojevremeno. Napravio vrat, gornju dasku, stranice, ali nije nikad završio tu violinu. Ali je strašno voleo violinu, imao je ogromnu diskoteku, puno ploča. I imao je jednog unuka koji je sad čuveni bubnjar, čujem, Lav Bratuša. To je iz neke generacije sad ovih mladih. A on je želeo da mu taj unuk svira violinu. I tako smo nekako našli neke zajedničke stvari. On slikar, ja da vidim kakav je moj atelje, šta radi. Ja muzičar, interesantan i kao profesor i kao violinista. I tako smo se nalazili u Kostolačkoj ulici, čini mi se, na Voždovcu. Ja sav nestrpljiv da što više vidim ovako, daj da vidim šta on radi, kako, a on valjda što više nestrpljiv da čuje muzik i da priča o muzici. I tako smo uvek sa nestrpljenjem, verovatno, jedan i drugi očekivali ko će da počne onu temu koja njega interesuje. U jednom momentu sam ga ja pitao, dobro, Vojteh, šta bih ja mogao da uradim ovako najjednostavnije da počnem da se bavim slikarstvom? Imam osjećaj da mogu i pa Žiko, uzmite, kaže, tempere. I u tom momentu me odvede u atelje i kaže, evo, uzmete tempere, uzmete četkice, tu su neke pljosnate ovako imao, uzme neku mrtvu prirodu, neke ribe, nešto, napravi 2 crte, evo ovde ovako, ovde posle malo pozadinu. Ja gledam i kažem, ajde idem, dobro.
mislite, kažem, da je to najbolje. Pa kaže, to vam je najbolje tempera za početak, možete da mažete, da premazujete, da... Dođem ja kući i tamo negde to se dešava, novembra 78. imam prva tempera, znam tačno gde mi je, prvi akvarel, znam tačno gde mi je. Tako da sam počeo da radim sa temperama. Međutim, tempere su meni stalno činile problem. Te se isprlja ovo, te se isprlja ono u stanu, pošto naravno ateljeja nema. Isprlja se ovo, isprlja se ono, peri četkice, peri ovo, peri lavabo. Ja kažem, ma daj ja da uzmem nešto čistije. I počnem ja da radim sa akvarelima. Stavim novinsku hartiju, stavim papir, tegla s vodom, četkica, kako dođe kraj, samo uzmeš ovako sliku, skloniš, naravno, ili može i sliku zajedno sa novinskom hartijom, zgužvaš, baciš. Ako je dobro, izvodim sliku, hartiju zgužvam, sve u kantu za otpadke, čisto sve, četkica samo ovako. I tako sam počeo u stvari da radim akvarele. I uvijek sam malo i crtkao, volao sam i crteže.
posljednjih 10 godina, gde god krenem, da li idem službeno, da li idem privatno, ja stalno imam jednu torbu, belu, plastičnu, ja mislim da je 40 puta 50, koju nosim sa sobom i kogod me sretne od poznanika, prijatelja, šta imaš unutra? Ja kažem, imam svašta. Imam i note, i slike, i prazne papire, i grickalicu za nokte, pošto je strašno važno za sviranje na violini, da uvek imam to zbog noktiju, da ne bi slučajno žice ili ne bi smetali sviranju. Skalpeli, bojice, četkice, uvek je spremno da gde god krenem, da uvek mogu, ako imam vremena, da nešto skiciram, ako imam više vremena i da uradim. Desilo se to na putovanjima, kad sam išao, recimo, do Aleksandrovca, posetio sestru i spreman se idem za Kraljevo. Voz kasni u Kruševcu, 45 minuta, ja sednem na peron i napravim, eto, za čas posla, stanicu u Kruševcu. Na putovanjima, na turnejama, gde god, znači, idem sa violinom, uvek je ta bela torba. Nekad se desi da ponesem sve, ako idem namenski baš da radim, u redu, ali ako se desi se tako da nemam vodu, da šta se onda dešava? Onda jednostavno uzmem neku konzervu od plastike, neku od kisele vode ili šta ja znam, Coca-Cola, uzmem, odsečem sa skalpelom koji je tu pri ruci, napunim vodom, sednem, slikam. Desilo se da kad smo bili na Borskom jezeru na festivalu muzičkih škola, kad sam bio sa orkestrom škole na Borskom jezeru, da sam pošao u šetnju, naravno torba je bilo to, ali nemam vodu. Onda smo našli neku konzervu, prijatelj jedan moj i ja. On je samo dodao vodu, ja sam samo farbao i uradio sam jedan lep pejsaž sa Borskog jezera. A možda najinteresantnije ovako za ove dogodovštine na putovanjima je kad sam bio na turneji sa Beogradskom filharmonijom u Meksiku i u nekome Manzanilju na Tihom okeanu, na Pacifiku, šetajući sa obalom, našao sam jedan divan prizor neke hacijende na obali sa palmama. I kažem, šta sad radim, daj, imam sam jedan mali skicen blok, seo sam, počeo naskicirao, kažem, da li idem u hotel da završim? Ma ne, kažem, daj da vidim negde nešto da se snađem i lepo sam uzeo neku konzervu, napunio vodom iz Tihog okeana, seo i napravio jedan sjajan akvarel po meni i na poleđini slike se napisao slikano sa vodom Tihog okeana, u zagradi primedba autora.
jednom momentu sam rekao da sam promenio dosta prvih violina u kvartetu. Alenko Beloti u Slavenski kvartetu, Branko Pajević u Srpskom gudačkom kvartetu, koji je vrlo rano umro, 75. godine, na čije mesto dolazi Jovan Kolundžija, koji je bio jedno 6-7 godina, do 80. Znači, to je treća prva violina. Posle njega je došao Mića Kosanović i do 90. godine je opstajao taj srpski gudački kvartet koji je dobio još dodatak negde 86. na Mokranjčevim danima u Negotinu, dodatak Mokranjac. 96. godine na konkurs Akademije umetnosti u Novom Sadu ja se javljam i postajem profesor kamerne muzike u Muzičkoj akademiji, u Akademiji umetnosti u Novom Sadu. I sad možda jedno pitanje, zašto akvarel? Zašto kamerna muzika? Možda je najlepše poređenje se nalazi u ovim rečima. Da zamislimo da je akvarel gudački kvartet, gde je strašno važna prozračnost, jasnost. Nema pretrpavanja ni boja, ni glomaznog aparata, orkestra. Sve se svodi na 4 glasa, da budem malo precizniji, znači ne mora da bude 4, može da se radi monohromno.
da bude u jednoj nijansi akvarel, da bude, ne valja mnogo šarenila, ne valja mnogo orkestracije, znači kamerna, akvarel, slika.